god sam u prilici, uvijek pomažem svojim drugovima. Šta je babu raz? Radi se, a? No evo, radim zadaću. A danas smo učili sve što nešto od povrća. A znaš da ja ne volim ni kupus, ni rahmu, ni ja. Moram da odgovorim na pitanje koje vrste kupusa postoji. Ma ništa lakše. Piš. Kiseli kupus, sarma i kupus salata. Ne budi škrt, podijeli svoje znanje i pomozi drugima. Halo, Buraz! Šta si dobio iz zadaće? Molim? Jedinicu!